Najvažnije teme iz dnevne štampe komentariše novinarka, kolumnistkinja Lista Dana, Safeta Biševac i gošća Novog dana. Dobro jutro i dobrodošli. Pa krećemo, naravno, od danas i od vaše naslovne strane, apsolutno. Zastrašivanje. Dakle, 14 organizacija civilnog društva je osudilo hapšenje novinara Boška Savkovića i kažu da je zastrašivanje građana, da se radi o zastrašivanju građana zbog obešene lutke, da je praksa zapravo ovakav način protesta, navode se primjeri, pa i u Francuskoj s tim lutkama, gaženim, bešenim, šta već. Šta vi mislite o ovom? Pa, kad sam čula za taj slučaj, naravno, ja sam se najpre podsjetila onog ranijeg poznatog slučaja lutke na protestima. Još Dejan Bulatović, aktuelni nezavisni poslanik u Skupštini Srbije, on je svojevremeno u protestima 90. godina priveden zato što je nosio lutku tadašnjeg predsjednika Slobodana Miloševića u zatvorskom odelu. Da. I posle je, čini mi se da je bio i pretučen u policiji, priveden, pušten i u stvari mislim da od tog slučaja nije bilo nekakvog zakonskog kraja tog slučaja, to je pravosudno, ne znam da li je on osuđen na bilo kakvu kaznu, ali je on posle postao, mislim, i poslanik i eto. E sad, kolega Savković, žao mi je naravno što se to desilo. Mi možemo da mislimo šta god hoćemo o tome, može da nam se ne dopada taj način protesta, može da nam se dopada, ali opet to je sad pitanje, to je ta granica slobode izražavanja. Koliko je nešto sloboda izražavanja, koliko je uvreda, a zaista mislim da ovakve lutke ne predstavljaju poziv na promenu sistema, na rušenje države, ubistvo i tako dalje. To je jednostavno, znači može za nekog, mnogima može to da se čini kao neukusan način protesta i neumesno to postavljanje lutke sa likom predsjednika, ali znate, to je ono što ste pomenuli, to je ono što se dešava u svetu i to je jedan od vidova protesta. A da li mislite da se vlast više plaši te slike, te devisi, Vučić ili onaj gde je Vučić leti u nebo? E, meni se ta slika mnogo više dopala. Da li je to više plaši? Pa mislim da se ta druga, naravno, više plaši. I mediji koji su bliski Vučiću, vlast se uvek trudi, znamo, da se protesta, nađe neke ružne scene, ružne slike, izjave i pojedince koji u suštini nemaju veze sa protestom Srbija protiv nasilja i od koji su mnogi, verovatno, ubačeni elementi. Ti koji treba da uzburkaju javno mnjenje i da bi onda okrenuli veći deo javnosti protiv demonstranata i protiv protesta. Ali ja zaista verujem da su ovi protesti dobrano uzdrmali vlasti Vučića koji očigledno ne znaju kako da odgovore. Pa evo sad pozivaju na dijaloga, vi kažete. Pa ja ne bih rekla da je to iskren poziv, a da to nije iskren poziv pokazuje i opozicija koja je Listom odbila dijalog. Jer kakav je to poziv na dijalog kad se vi pojavite na TV-u i kažete evo, vi ste grozni, odvratni, ovakvi, onakvi, ali evo ja sam dobar, fin, ajde dođite kod mene, razgovarajte. I onda proširi priču i sad kaže, sad ću da primam sve građane, pa svi lepo da dođete da razgovaramo. Mislim da je to vrlo neozbiljno od strane predsjednika Srbije i kažem, njegove izjave, reakcije ovih dana, pre svega njegove, ali i vlasti, posebno poslanika u Skupštini Srbije, zaista izazivaju strah kod građana. Šta oni, znaju li oni šta rade i da li su kad smo kod straha, vi se bavite strahom, strah od onih koji nemaju strah. Naravno, to je Vučić, naš predsjednik koji se ničega, da. Pa ja sam se tu osvrnula na jednu od poltronskih izjava koje su stigle iz vrha SNS-a i
Siniša Mali, ministar finansija, visoki funkcioner SNS-a koji je i blizak prijatelj Aleksandra Vučića, znači oni su ovih dana počeli da šalju silne telegrame podrške Aleksandru Vučiću, koji je opet izložen napadima opozicije, opet hoće da ga ubiju, vešaju i tako dalje. I onda je on u tom svom telegramu podrške, u stvari poruci na Instagramu, napisao kao Vučićeva, nešto kao Vučićeva sve pobediti, on se ničeg ne plaši, ima moju punu podršku. E sad ja zaista mislim da nije normalno da se neko ničeg ne plaši. I svaki čovjek se nečeg plaši. Prirodno je da se ljudi plaše, a mislim da se Vučić trenutno plaši najviše gubitka vlasti. Da. Mm-hmm. Tako da, zato sam i napisala da se plašim ljudi koji se ničega ne plaše, pogotovo kada su na čelu države, jer to može da izazove haos. Da, juče je gospođa Vida Petrović Škero rekla da joj se čini da predsjednik ima neke strahove, da postoje razni strahovi, ali problem u tome što svoje strahove preliva na društvo različitim izjavama. I onda, šta ćemo imati večeras? Imate li tu dozu neke neizvesnosti, jer večeras predsjednik i premijerka, novo obraćanje, piše danas važne političke i ekonomske vesti. Ajde sad da... Pa, ekonomske, šta bi mogli bude? Ja spadam u ljude koji se, znači, priznajem, plašim se mnogih stvari, mislim, i požara, i vode, i zemljotresa, i bolesti, ali se uopšte ne plašim političara, čak ni ovih na vlasti, i uopšte ne strahujem od večerašnjeg obraćanja predsjednika i premijerke. Zanimljivo mi je samo to što sada nastupaju u tandemu. Ranije je uglavnom su do sada imali solo nastupe. E sad, oni su to naravno dramatično najavili, a kada je naš predsjednik u pitanju, za njega važi ono očekujte neočekivano. 1000 puta se desilo da je on najavljivao neko istorijsko obraćanje, odluke koje će promeniti Srbiju, svet i planetu i tako dalje. I onda se u suštini ništa nije desilo. Ali opet bilo je slučajeva, moramo priznati, da je on u tim svojim obraćanjima i saopštavao neke važne stvari i odluke, s tim što se ono dešava da se on obraća po 2-3 sata, pa onda u 2-3 rečenice kaže nešto bitno. Mislim, ono kad se već uspavamo i tako. Tako da mene, znači, ništa ne bi moglo da iznenadi, ni da raspišu prevremene izbore, ni da... A šta bi značilo, na primjer, da kažu evo raspuštamo vladu? Je li to onda neki odgovor opozicije, evo, otišao je Gašić? Pa jest, da, to bi moglo da se shvati naravno kao odgovor opoziciji, ali je stvar u tome što prevremene izbore, čini mi se, opozicija ne traži. To ali ne mora da bude prevremene izbore, mogu da se samo rekonstrukcija vlade. Iskreno, znači, teško je predviđati. Mislim da ni sam Aleksandar Vučić do posljednjih trenutka ne zna šta će saopštiti. Treba da mu stižu nova istraživanja javnog mnjenja, pa vidjet ćemo šta će pokazati i pre podne i popodne. Mene ne bi iznenadilo da najave rekonstrukciju vlade. Jer to je ono što je u stvari Vučić i kada je formirana ova vlada najavio. Yes. Da će u jednom trenutku, i čak nam je nagovešteno da će Vučević, koji je nedavno izabran za predsjednika SNS-a, u jednom trenutku preuzeti funkciju premijera vlade Srbije. Tako da ja sam zaista sklona više da poverujem u tu varijantu, ali me naravno ne bi ništa iznenadilo, pri čemu sam naravno sigurna da ćemo čuti nove priče i podatke o velikim uspesima vlade Srbije, o zaustavljanju inflacije, o standardu koji je nikada bolji, o penzijama i platama koje su nikada veće. To je ono što... A možda padne i neko povećanje. Da, pa, može biti. Da. Ali šta je onda to za opoziciju? Da, to ne podrazumeva REM, ne podrazumeva Vulina, je li tako? Ne podrazumeva Pink i Happy-a, to su oni zahtevi. I sad se bavi List Nova o tome zašto Vučić kaže ne dan Gašića, a o Vulinu ni reč. Pa meni se čini da u ovoj situaciji da je vlastima zaista najlakše da taj zahtev demonstranata, zahtev protesta ispuni taj deo o REM-u.
Znači, imam osjećaj da se, i nadam se da se REM-u u ovom obliku bliži kraj. Ali je pitanje, ako znači, oni podnesu ostavke ili budu smenjeni, onda sledi procedura izbora i kakav će biti naredni REM. Ukoliko ne dođe do nekih korenitih promjena, to je onda pitanje da li bismo eventualnim padom ovog REM-a išta dobili. Znači, meni tu deluje znači, da taj uslov demonstranata vlast može najlakše da ispuni i nije mi jasno zašto do sada to nisu već uradili. Što se Vulina tiče, mislim da on ima i problem ne samo što demonstranti traže njegovu smenu, već i zapadne službe ne žele da sarađuju sa BIA-om, na čijem je čelu proruski čovek, tako da bi ovoj zemlji i obaveštajnoj službi ove zemlje odgovaralo da Vulin nađe neko drugo uhlebljenje, to jest da ga smeste na neko drugo mesto. Tako da sam, ne bi me iznenadilo znači da ti uslovi budu ispunjeni. Da, Momir Stojanović kaže za Novu da su oni bili, da mu se čini da neće Vučić dati nikog. Kaže, oni su bili na osjetljivim funkcijama u sektoru bezbednosti, pa su onda kroz te institucije skoro 10 godina peglali sve informacije koje bi ukazivali na spregu vlasti sa nosiocima kriminalnih aktivnosti. Dakle, verujete, liči vam na to da će REM biti, što se kaže, reši? Tako mi deluje. A šta je onda za, kako vidite budućnost protesta? U danasu doktor, profesor Zoran Radovanović ima lek, jel? On kaže da se zamrznu opozicione stranke, a da ovo sada što imamo da se napravi kao jedan pokret, vjerovatno možda kao i odgovor na ovaj Vučićev pokret, da ovo bude pokret za slobodnu Srbiju. A Zelenović kaže nema prekida ili preuzimanja protesta. I sad, šta je sudbina protesta? Kako vidite, da li je bolje da se prekine dok su na vrhuncu ili da se vidi da li će preživjeti leto? Ako se ne ispune zahtjevi, naravno. Prvo, treba sačekati da vidimo naravno šta će večeras saopštiti i šta će narednih dana učiniti vlast. Za proteste bi bilo najgore da dožive sudbinu prethodnih. Svih onih. Da. Protest protiv diktature svojevremeno, 1 od 5 miliona, i da se jednostavno ugase, jer ne možete da očekujete od ljudi, da očekujete da 50, 60, 100 hiljada ljudi iz nedelje u nedelju šeta, a da ništa ne dobije za uzvrat. Ono što je do sada učinjeno je po meni minimalno i vlast bi trebalo da učini više i da udovolji zahtevima demonstranata, jer uostalom to su građanski protesti i mene ne bi čudilo možda večeras, pošto naš predsjednik Vučić mnogo voli da se poredi sa pokojnim Brozom, da onda saopšti Broz je svoje vremeno studentski protest i rekao studenti su u pravu, možda i Vučić večeras kaže građani su u pravu, naravno prihvatam te i te njihove zahteve, ja ih sve volim i sad ne bi bilo u redu da zaigraju u Kozaračko kolo, ali Užičko možda bi moglo. Ali onda, i onda da se nastavi to bacanje kleveta na opoziciju. Znači, građani su dobri, građani su u redu, ali ta opozicija, ti lešinari, oni tu mute vodu. Ja mislim da bi, znači, opozicija bi zaista trebalo ozbiljno da prostudira i ove proteste i da razmisli šta im je dalje činiti. Ja ne verujem da mogu da očekuju da sada, znači, protesti traju u nedogled. To sasvim sigurno nema nikakvu svrhu. Sa druge strane, dok god postoji to nezadovoljstvo, ne možete da sprečavate ljude da se okupljaju. A što se tiče organizacije, pa to možda sačekajmo da vidimo da li ćemo imati možda neke prevremene izbore, pa da vidimo kako će onda opozicija odgovoriti. Možda će doći do nekakvog ukrupnjavanja, a ta ideja... Da, i time se bave Večernje novosti o tom višem pragu
da se podigne cenzus, ponovo se vrati na peticu i da naravno konstatuju ukrupnjuje blokove, a plaši male, kažu Večernje novosti. Pa naravno, ali sad je tu pitanje, mislim, zna se da ukoliko vlast raspiše i najavi prevremene izbore, nije u redu menjati onda tek sada izborna pravila. Znači, šta ćemo sad svake godine? Mislim, mi u stvari... Pa tako je bilo i one godine kada je spušten. Tada je napravljena greška i to je ono što se znači ne radi. Jednostavno, ne možete u tokom izborne borbe i to sve da menjate pravila u hodu. Kako vama odgovara? Ako zakon o izborima treba poštovati, naravno, ako se dogovore o nekakvim promenama za neke eventualno naredne izbore, to je druga stvar. Ali sada menjati cenzus, ukoliko izbori budu na jesen, je potpuno glupo i mislim da bi bilo... Da, znamo da kod nas sve može i da li će opozicija imati dovoljno snage da se tome suprotstavi. Naravno da sve može. Mislim, kod nas može skupština da izađe sa zakonom da odluči da je zemlja ravna ploča. Pa mislim, može. E, desilo se tu zanimljivo. Kako tumačite... Otišao je predlog zakona u Skupštinu, sad je premijerka zamolila Skupštinu da ga vrati na vladu zakon o upravljanju. Pa to je još jedan dokaz. Znači, mislim, ja razumem da ljudi, mnogi ljudi u ovoj zemlji vole i Vučića, i SNS, i vladu, i veruju zaista da oni rade dobro za Srbiju, ali bezbroj je dokaza da oni zaista ne znaju šta rade, a jedan od dokaza je i ovo povlačenje zakona o javnim preduzećima. Kada su stručne udruženja, kada je opozicija kritikovala taj zakon i tražila njegovo povlačenje, nas je premijerka ubeđivala da mi ne znamo šta, da mi ne razumemo poentu tog zakona, da je to super zakon, da će on samo pomoći javnim preduzećima da bolje funkcionišu. I rekla je to, nema ni govora, mislim, zakon će biti usvojen i tako dalje. I onda jednom dolazi do povlačenja zakona, naravno, na zahtev predsjednika Aleksandra Vučića. Mislim, on se uvek pojavlja kao sila koja rešava sve probleme. E, to pokazuje koliko je Srbija neozbiljna država, koliko, mislim, zaista ova vlast ne zna šta radi. Oni ne znaju kako da vode javna preduzeća. Ali čekajte, znaš šta mi nije jasno? Da li oni mogu i bez tog zakona da sprovedu ako su hteli da privatizuju, stvore akcionarska društva od tih javnih preduzeća? Jer kako su to uradili sad sa EPS-om? Nije bilo tog zakona, sa Telekomom. Da li možda postoji, da li im zakon uopšte... Pa ja mislim da im je zakon potreban ukoliko hoće to da urade sa svim javnim preduzećima. Mislim, otvorit će mogućnost da prečicom sva javna preduzeća pretvore u akcionarsko društvo i da na neki način poluprivatizuju. Dobro, EPS je poseban slučaj i sad ćemo videti, tu se zakuvava situacija, tu se zakuvava, vidjet ćemo šta će biti sa VD direktorom, radnici su i za danas najavili proteste. Danas radnici protestuju u 10 sati, Novi dan će to ispratiti, oni traže smenu ministarke, a ministarka je u sukobu sa generalnim direktorom. Jeste, ali, pa ja kažem, znači, to je po meni dokaz kako ova vlast, znači, oni su uspeli, znači, mi možemo sve da se politički slažemo, ne slažemo, simpatišemo levicu, desnicu, nacionalisti, građanisti, ali ova vlast, ja sam impresionirana time kako su oni uspeli da unište EPS, naravno sa Grčićem, onda je novi direktor malo EPS kao vratio na noge i stručnjaci kažu da je on uradio tu neke pozitivne stvari, ali vlada opet nije zadovoljna i vlada sada želi da ga smeni. Znači, to su stvari koje po meni pokazuju da zaista kada je tako veliko preduzeće i takav sistem u pitanju, da vlada ne zna šta joj je činiti. Pa onda... Ne znaju ni kako da odgovore na one strašne masakre koji su zadesili ovu zemlju. Ne znaju kako da organizuju gradski prevoz u Beogradu. I onda tri tačke, znate, ono pitanje... Ali da li, sad možda će zvuči tendenciozno pitanje, a da li je svesna vlast na šta liči kada ima građane na ulici i kada Kolubara dođe pred zgradu vlade? Oni su svesni toga, ja pretpostavljam da se oni sećaju šta se dešavalo pred kraj Miloševićeve vlasti i kakva je uloga bila rudara Kolubare u svrgavanju Miloševića.
Ali sad, ovo što se sada dešava mnogo podsjeća na tu situaciju, ali ja mislim da Vučić ipak nije Milošević i da je on... Da je naučio. Ipak se, da, naučio, ispekao zanat, nije on za čabe bio ono 20-30 godina opozicija i neće se on lako dati. Ajde, vidjet ćemo. I šta, e, pa pazite, nama će to biti tema jutra, ali voljela bih vas da pitam šta ste vidjeli, šta ste čuli u ova dva dana, Lajčak i Eskobar iz Prištine i juče u Beograd. Kako vam deluju aktivnosti u Prištini ako uporedimo sa onim što su ovde? Pa ja mislim ovako, u Prištini su njih dvojca razgovarali i sa predsjednicom, sa premijerom, sa opozicijom, pre svega albanskom opozicijom, sa Srpskom listom. Znači, krug sagovornika je bio vrlo širok. U Beogradu su razgovarali samo sa Aleksandrom Vučićem. I to je pokazatelj na šta se Srbija svela. Na autokratsku državu i svi znaju, idemo, Vučić rešava sve probleme i kao da, znači, institucije, država, društvo u Srbiji ne postoje. Postoji samo Aleksandar Vučić. Ja mislim da je to poražavajuće za ovu zemlju. Što se tiče rezultata njihove posete Prištini, čini mi se da je on vrlo mršav, da u stvari njih trenutno ni Beograd ni Priština ne slušaju, ali je kritika više uperena ka Kurtiju. Predstavnici opozicije, albanske opozicije na Kosovu su juče otvoreno izjavili da Kosovo nikada nije bilo pod većim pritisima. Oni veoma oštro kritikuju Kurtija. Ramuš Haradina je odavno traži ostavku vlade i smenu Kurtija, a pošto je Kurti prošli put smenjen baš zbog toga što se usprotivio pojedinim američkim zahtevima, ja mislim da mu se možda čak i može desiti repriza, repriza tog slučaja. Upućena je poruka, ukoliko okrenete leđa ovom sporazumu, okrenuli ste leđa cijeloj Evropi sa svim posljedicama, nedostatkom finansiranja i slobodom kretanja. Ali zanimljivo je i ovo, kada Eskobar kaže, bit ću iskren, Sjedinjene države su vam najveća podrška, bolno mi je da vidim kako ljudi misle da nekako vodimo odnos i naš angažman sa Kosovom na način na koji ide u korist Srbiji, poručuje. Pa to je, znači, kosovski Albanci su mogli sebi da dozvole da zanemaruju stavove Evropske unije, kao, ali kada Americi oni ne smeju da kažu ne, mislim da mnogi drugi Americi ne smeju da kažu ne, ali Kosovo je u posebno osetljivoj situaciji. Amerika njih podržava, a ukoliko oni izgube podršku Vašingtona, biće im jako teško. Tako da mislim da će i tu morati da... Odluči. Da, dobro, onda ćemo, pa vidjet ćemo, možda budu prevremeni izbori najpre na Kosovu, a pre na Kosovu nego u Srbiji. U svakom slučaju negdje će ih biti. Hvala vam najlepše što ste bili, gošća. Hvala i vama. Televizije N1, Safeta Biševac je komentarisala najvažnije teme. Ostanite uz N1, brzo se vraćamo.